Opasno u tebe zaljubilo, prijatelju, pa sad ću da pakujem isto kao što sam pakao vamo i nama. Juju, čekaj, stani, prijatelju, ovo ide ovde, ovo ide ovde, dobro? Čekaj, stani, ovo ide ovde, de, jef petlo te kuda, ti ne dam neke pozicije, dobro sad igraš u Novom Sadu, Čekaj, stani, prijatelju, kako desintiram ovog Zemljakovića, možda F4, pazi, možda F4, ide F4 išao, dakle, malo da vidimo kako igraš, da otvorim lovca, da prebacim agrinja ovde, dobro? Tako je, ovaj ti lep. Joj, ovaj ti lep, prijatelju, ovaj ti lep. Joj, prijatelju, ovde si lepe. Dobro, kako si s tem igra ovaj zemljake? Pa čudne malo, ali dobro je. Pazi da ti kaže deki, ovaj zemljak igra čudne sisteme, ali vodit ću ga na more, nemoj da brineš ište. Ovde, ovde, pa onda je den, pa dara, kako si s tem igra? Što su ovo predaje? Pa ne znam, zemljače. Stanem tu, stanem ovde, stanem onde. A u sunce ti poljubim. Prijatelju, samo da ti javim tu kad stanem, demontirat ću te, pazi šta ti deki kaže. Čekaj, stani vame ovde, hoću tu, baci to džubre. Dobro, jel može get low za nas koji volimo starima pretvora? Može, pozdrav, ma pozdrav za sve ljude poput mene. Prijatelju, tu, znači, da budeš viđena žena ovde, ću da pojedem nešto. Čekaj, prijatelju, dedi, zajedemo nešto. Vi si ovde koluster. Ovde sam viđena, tako. Čekaj, stani da skinemo drvo. Ja sam beli, ja bi ovo predao. Što bi predao, prijatelju? Kad još nije ni počela partija, vidiš da čovjek stoji dobro, šta sad, nikom ništa. Ću tu da grunim, pojedim celu tablu. Prijatelj, ako pomeriš lovca, ovo ću da poleti ovde mnogo brzo, veruj ti dekio. Pa ja pričam da će da poleti, ali ne vredi pričati. I samo vidiš ovako plafon. BAM! Pa šta sad da radim, eto. Ode Konjić Grbonjić i Magarinjo se kaže, ili već kako se kaže, ne znam. Losteri. Celu tablu ovako, evo, nosi, ne treba mi, eto. Pa ne treba mi, zemljače, ne treba mi. Sad ću vati za tikove. Molim, zemljače, molim. Pa, vrat, večeras mi je neko opuštena ruka. Pozdrav iz Banja Luke, pozdrav, zemljače, za Banja Luku. Prijatelju, ju. A šta znaš ako se vrati se ne navrati ovde, prijatelju, a? Pa pojedi mi ovog ovde. Vrati se ne navrati da zamenimo ti ja, prijatelju, neko drvo. Da li si slažeš dekijem da zamenimo ti ja neko drvce? Ovo je zamenimo neko drvo. Pojedeš, imam tu šak. Dobro? Sad ti igraš. Lepa je kosana, ima i stane. Prijatelju, malo ti je kralj otvoren, brat. Ne znam da sam ti pričao. Izvim, da sam ti pričao. Ju, vidi gospođo. Sad ću vati za ti. Ovog vodiš na more? Pa dobro, neko mene vodi na more, nekog ja vodim na more. Sve super. Kad je draga da dolazim, čula. Šta je čula, zemljakče? Ju, kako ti držiš, prijatelju? Ovde? I, kako ti, prijatelju? Hoćeš da baciš tu džubre, treba mi za novine. Ju, sad ti igraš. Sad ti igraš! A u sunce ti poljubim. Kako da ga od montažni radovi ovde. Vidi poziciju, sunce ti poljubim. Možda ću tu da stanem. Pojedeš ovde, šah tu, imam tu, ali dobro. Ajde, žitom još jednom garinje. Dobro, hvala ti puno. Imaš jedan raspored kada streamuješ, deki, obično uveče. Deki, šta kažeš to što gospođa Dina igra za Crvenu zvezdu? Ko je Dina? Zoran Stupar 5, hvala ti do neba. Hvala ti za dane. Dimba, tumba. Ja sam bre, doktore, ajde reci šta mi je. Doktore, ubiće lepo je. Prijatelju, kad ti deki kaže da će da bude lepa, znači da će da bude lepa, razumiješ? Pa biće lepa, vidi poziciju, brat. Čekaj, stani. Žrtvao sam figuru, jednu, drugu, jednog pešaka, drugog pešaka, kao, ište, brate. Ona lepa, kod mišlji, vodi na more, pa mnogo njih sam vodio na more, pratim tu, prijatelju, dobro? Nije konj, nego Magarinjo, eti. Pa dobro, ne znam, pa šta sad, ne znam, da li se kaže Magarinjo, da li se kaže konj, da li se kaže ovo, da li se kaže ono, LH2, baš tebe volim ja, LH2, baš tebe volim ja, bre, good game, srbe, lepa, bre. Čekaj, stani, da je uramim. Čekaj, prijatelju, da te uramim ko sliku, bre. Čekaj da ti uramim ko sliku, bre. Animalić here. Good game, sir. Pričaju Grci da si video sa, dobro, čekaj, stani, uff, good game, sir. Deki, sve si mu dao i opet ćeš da ga vodiš na more. Ovo, je pucao. Good game, sir. Čekaj, stani, ovo moram da vidim. Ovo moram da vidim, pazi. Celu tablu sam užrtovao, jednog lovca, skakača, jednog pešaka, drugog, trećeg, samo šaka po voljenika. BAM! Teraj vas gledaj, oho! Samo 78%! Tu nešto nije, ova je kidala kao za novu godinu. Pazi, samo 78%! Da li me zezaš je?
ovo je lepa zemljača, ovo je ovako da se urami ovako preko celog zida, pazi. Sad si našao zviraše, molim zemljače, šta hoćeš i ti, hoćeš i ti na pivo, idemo na pivo, dobro. Sve su lepe, ali ovo je... Zanite ljudi, pa napadate me sunce, ne vam poljevim. Dobro, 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 hvala ti puno zemljače, šta hoćeš, hoćeš pivo je. Pivo, gleda se stream, dobro, dobro, evo jedna mučka želja, dobro. Dobro, hvala ti, dobro, važi, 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 to smo se složili, pivo, zemljače, hvala ti puno, pivo, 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 dobro, trebao dalje. Juče su mi uzeli da radim igru šak proti meni, sve sam ih odveo na more, kad su mi pitali kako to znam tako dobro, ja sam im rekao, pratim te čez, hvala ti puno, podeli svima, naravno, a Olivera, zemljače, o, Olivera, jao, čekaj, stani, ovo mora da se utriteriš, ja se izvinjam, i stani, znači, sistemi, burgije, drži, prži, dobro, 200 poteza, i F4, dobro, dobar potez, idemo dalje, znači, dobro, ovaj ti je prijatelju lep, ovaj ti je izuzetno lepa figura, udara u drvo, sad si našao da sviraš, sad si našao da sviraš, čekaj, stani, dobro, gricko, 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 dobro, i ovdje četiri smo se složili, briljant, bam, kad padne, kada padne, kada pada, šišanje, pa ne znam, za novu godinu, čekaj, stani, i, dobro, gricko, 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 žrtva još, pazi, jednog magarinja, ajde, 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 ajde. Ala sa vlasine, gde si ala, gde si sunce ti poljubim, pa gde si ranije bio da dođeš je, pa gde si ranije bio da dođeš da vidiš kako se ljudi vode na more, lepotica grada tačka, bajta ta se, to smo se zložili, znači dva briljanta,